Često ljudi pitaju i za Mensura jer je bio jedan od glavnih favorita što se tiče Zadruge 3. Kako ga ti vidiš, ne znam koliko si ispratila Zadrugu ti, ali kako ga vidiš u ovoj sezoni, u ovom odnosu koji ljudi i porede sa tim njegovim prošlim odnosom, da li je taj neki sličan profil djevojke ponovo našao ili... Nisam propratila ovaj, baš Zadrugu 3 i njegov odnos prethodni, ali sam zato ovaj odnos sa Milicom i tekako, ovaj, tekako pratim. Mensur je u suštini... Da kažem, hteo da sada pronađe devojku koja je tako, bože moj, patrijarhalna mala devojčica iz pasivnih krajeva, eto, koju će on moći da odvede kod mame i tate, to jest kod mame, izvinjam se, u Crnu Goru i da bude, eto, tako. Međutim, i tekako je tu napravio veliku grešku, zato što je Milica jedna devojka koja je, koja voli tako da glumi ovaj, to što sam opisala, međutim, ona je odmah videla da će njoj reality i učešće biti bolje ako ona, eto, nađe nekog momka, pogotovo nekog momka kao što je Mensur, koji je, da, opet da kažem, jači reality igrač. Pritom, Milica je takođe jedan mali manipulator. Ovi, takođe ima tu, da me ne shvatite pogrešno, mislim, dok laički da se izrazim, seljačku pamet. To je što ona u stvari pokušava na to svoje, jao je tako sam mala i fina i nezaštićena, a u stvari kako zna da manipuliše. Milica je neko koji jako pratio reality ranije. Njena prva rečenica kada je ulazila u reality je rekla ja ulazim sa 17 godina da dokažem da nisu sve mlade devojke kao Mina Vrbaški. I što je uradila posle nekoliko samo dana je ušla u vezu sa Mensurom. Mislim, tako da Mensur je tu sad, opet i on bi volao da bude tu neki autoritet, slično kao Filip Car. Ove, i to mu ne uspeva i mislim da je on onako dosta tu sebi da kažem kopa kanal u tom nekom smislu. Mislim da je više on kod devojaka posle veze sa Milicom, teško da će imati tu neku reputaciju kod devojaka kao što imao pre. Da li misliš da je bolji bio u odnosu sa Minom ili sa Milicom? Ili je to bio, bio je drugačiji, zato što je Mina pre svega drugačija potpuno ličnost od Milice. Tako da mislim da je to teško uopšte upoređivati.